Vi slušate Rap Industriju na talasima Radio Pančeva 92,1. Slušate Rap Industrija show na 921 frekvenciji Boom Bepa. Uključujemo se ponovo u program. Ovog puta s moje leve strane sedi Đorđe Kalanj, a.k.a. Grasshopper. Šta ima, brate? Dobro večer, brate Bobane. Dobro došao. Drago mi je da sam došao u Pančevo. Volim Pančevo jer je blizu mog kraja. Volim Pančevo jer je leva obala. Jer se ovdje i davno održavale hip-hop emisije koje sam slušao ko klinac, tako da sjajno što sam ja sad tu. Dobrodošao i ti ovde iz Krnjače, Pančevo. I brate, tu smo da pričamo o freestylu, o tvom radu, o ovom najnovijem projektu Freestyleru. Kao što i sa svima počinjemo nekako od početka, da bi to bila retrospektiva, da bi slušalci to sve imali na dlanu, da kažem. Nekako u javnosti je sve počelo od podzemnog freestyla, je li tako? Istina živa. U javnosti? Istina živa, do tad sam objavljivao pesme na YouTube-u, 2 sam imao, i pisao ovako, zajebavao sam, ništa ozbiljno. A šta se dešavalo pre toga, ajde, priča nam malo o tim početcima. Pa to je duga priča, ne znam gde hoćeš da se vratimo, Počne od početka, brate. Početak, normalno, bio sam breaker, b-boy, znaš, kao, radio sam up rock, footwork i to, Aha. Tu bio na glavi, po kraju smo te žurke kao radili za nas ovako ekipu i onda smo počeli kao i da repujemo usput. Onda smo napunili po 15-16. Koje su to godine bile kad si bio breaker? Breaker sam bio, da ti tačno kažem, pre 10 godina, znači sa 12 godina, da, pre 10 godina, tačno. I onda smo prestali sa tim, neki su škola i ja nastavio pišem rime, pošto sam bio ovako retardiran za breakdance, iskreno, ali bio sam deo toga. Da. Imao sam svoje performanse. Kako si rekao ekipa da se zvala? Radioactive Break Zone. Aha, to je isto. Radioactive Break Zone. A sad ste Radioactive samo što radite rap, je li tako? Pa da, radimo rap i Radioactive je primarno kao i ta organizacija, naša takmičenja koja smo radili, baci se na teme, pa pre toga isto neki freestyle battle i street basket 3 puta na kom se isto rapuje. Aha. Bilo je tu dosta događaja u nizu i kao Radioactive je obuhvatalo i tu ekipu koja repuje i beatboxere i ove što crtaju s nama i sve. Sad malo manje aktivno radimo kao grupa, ali ne znači da... Koje sve u ekipi, da spomenemo? Pa tu su Manda, Duća, Rizlone. Tu je u stvari bilo Hvala druže. Bilo oko bukvalno 15 ljudi u jednom trenutku, radili smo te eventove i kako se zove, to je to. A trenutno kažem ti, ja Manda, Duća, Rizlone, zvanično, ali i cela ekipa koja je tu s nama, svi su Radioactive u suštini. Imate neke projekte kao ekipa, ovako, albume i to? Nismo radili nikakve zajedničke albume, kažem ti, vremena se je ponelo da radimo više tu organizaciju, najviše ja i Manda, koju pozdravljam ovog puta ako je stigla sluša. Duća koji je radio tu nastupe s nama i postali smo prepoznatljivi po tom nekom freestylu, live i beatboxu uz Mandin, onaj show, koji zna baš dobro ispuno onako uživo i ljudima se sviđa. Tako da u tom smislu smo više radili zajedno te zajedničke nastupe, show i to. Manje albume i te projekte studijske. Moram da spomenem 2011. Red Bull, to je bio prvo veliko takvo dešavanje kod nas. Ja sam upravo, brate. Istina je to. Bilo je betlova, ja sam takmičio kao mlađi i bili su manjih razmera, to su bili neki manji klubovi i bio u Domu omladine, što se ja sećam da je Paja Kobas pravio. I kako se zove, 2000, ne znam koja je, 5. 6. Si učestvovao? Nisam, tad sam vidio prvi put uživo i odmah počeo time da se bavim, počeo da bacam freestyle, tu prva, druga godina srednje. I nije bilo dugo prilike, što ti kažeš, to je stvarno prvi veći freestyle battle, onako ispraćen, medijski ispraćen. I sa sve sponzorima i ludilima i vidim da su se jake glave prijavile. Ko su tu beše sve prijavile, sećaš? 2011. smo bili standardno Žozi, Coa, Arafat, ja. Mlata, naš sad, kad
pogledam, Sole, MC Hawk je bio ortak iz kraja, on isto sjajan freestyler, Kobra je bio tad battle s njim, sa koga se još sećam, Fox je bio 2011. se tako... Stvarno, ne, prijavio se, izvinjavam se, prijavio se, a Dripac je bio 2012. po mešcu. Da. I bilo je, to je ta neka standardna ekipa, u petorku pamtim jer smo otišli dalje posle, Da, ti si došao do četvrt finale i do COE DNK, tako biš? Da, baš zanimljiv battle, prvi freestyle battle s Bornom, njega sam prošao i posle ispao s COM u tom četvrt finalu famoznom, nismo se znali, ja i COA, vidio sam da je mlađi od mene, iskreno, 3-4 godine, ali da kida, da šuri, i kao super, sjajno, dobri su takmičari. Koga si još bio dobio tada tamo? Borna iz Novog Sada. I Subotice, Ili Subotica. Hvala na ispravci. I kako se zove, to je to si me pitao. Da. Tu si se plasirao za Sarajevo, tako na međunarodno. Da. Kakve su ti utisci, mislim, kako je bilo tamo i to sve, daj malo nam prenesi atmosfere, Pa, meni je bilo interesantno, znači taj battle s COM prošao je bio toliko vatren da uopšte nije bilo bitno ko će tu da pobedi. Mislim i da sam pobedio da ne bi ljudi toliko digli priču oko svega toga. Tako da u neku ruku dobro je što sam taj battle izgubio. To je neki moj zaključak posle svega. Jer se digla ta fama kao kako je izgubio, pa Cojini fanovi, pa moji fanovi, pa se pravi tu neka kao debata oko toga, bukvalno na internetu. A ja kažem ti, od tada sam imao 2 pesme možda na internetu i neki album čačko. I onda se kao plasiram u Sarajevo glasom publike, što je još jači fazon. Jer ljudi već glasaju za tebe, već počinju nešto te prate. Znači, i to je dobro što se desilo, pored toga što sam izgubio, što mi je sad sasvim okej, i trebalo je. I onda smo otišli u Sarajevo, iskreno moja zamisao svega toga je bilo onako, ko zna šta nas čeka, bili smo nas petorica, pun autobus ljudi, bio je svako je poveo svoje ekipe i onda bukvalno smo se već svi znali i onda je bio show u autobusu, na granici, sat i po vremena stojimo, pa vamo, pa tamo. Pa izuvanje, pretesi, mora da je bilo, bus sumnjivi glava. U busu sumnjivi, 2 ortaka se isto zovu i isto su pali, haos. Ali je bilo zanimljivo, tog puta se možda i najlepše sećam, jer kad smo došli tamo već smo bili preumorni, ako me razumeš. I kako se zove, nismo, bukvalno smo jeli, nema odmaranja, pravo u halu i počinje battle. Hit. Tu si ispod Stermen, mislim, dotle si došao, kakvi su ti utisci vizi toga, misliš, je bilo neke nepravde tu, tako su neke priče bile? Pa sad mi se sve to nekako čini mnogo davno, moj utisak se menja mnogo puta tu, kako se zove, ali ne znam kako iskomentarišem taj battle, jer i moja koncentracija nije bila na nivou, ni ja nisam možda uspeo da dam svoj maksimum, da li je Sterma zaslužio pobedu i ja sam to se izjasnio već da po meni nije da je bilo boljih repera, onda ne kažem da sam ja trebao, nego da je bilo ko, ali bilo je boljih i na kraju je pobedio, tako da nekako je sve to izgledalo da se udovolji publici koja je bila iz mog ugla viđenja onako vatrena, mislim kad sam prvi put izašao srednji prst je bio u vazduhu, haos, da pa baš su dočekali to preozbiljno, a ne znam Sarajevo kao tako, znam Sarajevo inače i često idem uopšte u Bosnu i Hercegovinu tamo, kako se zove, tako da ne znam, nekako kad se sve završilo bio sam presrećan što mogu da iskuliram, da odmorim malo, baš smo bili onako, ali opet i to je donelo neki hype i to je dobro zamišljena stvar ako mene pitaš, treba ti regionalni battle da se isforsiraju, da se ta nacionalna tenzija izgubi kroz hip-hop, jer mislim da je hip-hop i pravo sredstvo za to. Da, a što je stalo to, mislim, od tad se nije više to međunarodno održavalo ili jeste da ja nisam? Jeste Hrvatska Bosna sledeće godine, bez Srbije. A mi smo ovde imali u Beogradu 2012. na 21. decembar kad su Inke prognozirale smak sveta. Tad je bio Red Bull i tad si ti tu doneo smak sveta, smak freestyle, smakno si sve, osvojio si tu. Pa to, mnogo je bilo dobro ovako. Koja je tu nagrada bila? Osim što si nije smak sveta. Pa meni je to bila nagrada za moj rad, pre svega, jer radio sam ozbiljno na freestylu, mogu reći imao sam svoju sobu, tada kom sve zvučnike i po ceo dan sam, ne ceo dan, ali posvetio sam ozbiljne sate vežbi, freestylu i battlu kao toj nekoj disciplini,
Interesovalo me to, volao sam to i onda pre svega je to nagrada za moj rad. Ako pitate, šta ti tarsiram? Tako je kultura. Ako pitaš o nagradi sponzora, Pa da. Pa ja sam snimio neku pesmu Nasilje na kompilaciji Ulice 2 za Basivity u saradnji sa Cobijem. I to je isto bilo lepo iskustvo raditi, upoznati sve te ljude i ima ta pesma, to je izašlo, trebao je neki spot da se radi pa se to nešto izodugovlačilo, tako da sad iskreno ni ne razmišljam. Da. Jel ti nisi išao na ovaj MOFS? Na MOFS titulu nisi napadao? MOFS titulu sam imao nameru jednom da napadnem i oteko mi je zub. Ali si posle napravio svoju priču, baci se na teme, ali tako? Pa, MOFS i baci na teme su isto vreme i bili, mi smo se međusobno podržali, mene je Žozi tada zvao, kaže, ajde, kao, dođi se takmičiš, ja sam bio zvona hoću. Međutim, stvarno sam imao neki zahvat na zubu, oteko mi, i nisam mogu se derem jer me boli kad pričam, uopšte. Ali sam bio na MOFS-u da ispoštujem i družio se s ljudima i ko je osvojio tada, ako se ne vram, Smok Mardeljana je osvojio tada. 20 soma, mislim, tajnika. Da. A što kažeš, baci se na teme su bile dan pre. Kada je to bilo, sećaš? Pa to je bilo leto, a MOFS je bio u sklopu Svi kao jedan festivala ovog... Koje godine, 2000? Poslednjeg... 13? 13 će biti, da. Da. Tad je to bilo, mi smo pravili 2014. opet baci se na teme i MOFS je bio opet. MOFS je sad u Delti i to pozivam freestylere koji slušaju da se prijave 13. marta, da, u 8 časova prijave se šalju, ukucajte MOFS, naći ćete sve, brat Žozi i bit ću ja tamo da pogledam žiri su Arafat, Gazda Paja i Žozi. I Žozi, da. Bićemo tamo da ispratimo, to sam i najavio bio baš. Da. I to će sve da nađu na stranici MOFS-a. A ti mi priča sad o baci se na teme, sviđa mi se odmah naziv, igra reči, ludila, dva put se održao, tako? 2 puta, da. Da, prvi put si bio sudija, tako? Tako je. A drugi put si hostovao samo, tako? Drugi put sam hostovao. Tad sam ja bio, to je bilo na onom otvorenom u centru, znam da je Bana i Smoki i Deda su bili u žiriju, sećam se. Na Olimpu. Na Olimpu, da. Tu sam prisustvovao, vrate, i kad planiraš treće održavanje, da li planiraš? Planiramo, radimo, nadam se da si ti lepo proveo ove prve i druge godine, nama je bilo sjajno, prve godine je bio i THC na stupu, isto u dobre grupe, Bled Up Playa i oba puta je bilo sjajno i sad treći ne možemo da iznajverujemo, a ove godine nismo stigli zbog obaveza, ali što me pitaš da li planiramo, već smo ugovorili klub, već smo ugovorili datum, ali ne smijem još ništa zvanično da otkrijem jer smo trenutno u pregovorima sa sponzorima nekim, da vidimo šta možemo da uradimo i kako braća da zarade nešto. Pošto smo svake godine stvarno humanitarno radili, prve godine smo zaradili 1000 dinara, druge godine, ne znam, 5-6 hiljada. A ste imali neke sponzore za nagrade i to? Jesmo, prve godine je bilo letovanje od Go to Travela, a druge godine je bilo, ne znam, neka lova, mislim smo dali 100 evra simbolički, Coja je osvojio. Da. Mislim, ljudima toliko nije ni bitna nagrada koliko im je zanimljivo, slušaju to upravo na teme, bacanje freestyla i sve. Mi smo kao, ne mora samo se betluje, ajde, da vidimo ko možda ispriča nešto, da vidimo tu drugu stranu. Tako da zna da bude vrlo zanimljivo i uskoro ćemo prve informacije pustiti o baci se na teme, koji će verovatno prolećati, da preciziramo. Da, hit. Freestyle ti je onako promenio život i sva ova pojavljivanja i uzeo si razne kontakte i svugde si išao i sećam se, to si mi rekao kad smo delili gajbu Herceg Novom, brate, da nešto radiš u Nišu, predavanja neke, nešto šta još radiš ovako, priča mi, brate, to? Ne znam, predavanja, brate. Pa ne znam šta si mi rekao, onda sam se nešto zeznuo. Znam, raspravljam se ja, ovo je, kako se zove, da, freestyle je promenio tu priču, mislim, upoznao sam stvarno ljudi iz raznih branši i ni ja ne verujem šta sve ne radim sad, a konkretno, što se tiče tih radionica, to su radionice u Nišu, to je počelo jer sam ja išao tamo na Dođi na Amfi, festival koji se već 4 godine održava u Nišu, na Nišavskom keju i dođe po 1000-2 ljudi, nastupaju njihovu krem de la krem repa i ja sam tu završio preko Beli me je zvao u to vreme, da idem sa njim. I kako se zove, išao sam opet sledeće godine, upoznao sam ekipu, svi su stvarno sjajni ljudi, pozdrav veliki za Niš. Možda neko od njih sad ovo prati, svi su sjajni ljudi, lepo radimo i konkretno radim radionice sa
tim tako mladim ljudima, polaznicima koji dolaze na naše treninge i projekte. Radim i sa tim mlađim niškim reperima. Mogu se pohvalim da imali smo sad njih 18 u grupi, mislim prilike da je ta cifra. I radili su 3 pesme, uradili su jedan spot od svega toga i tako 2 radionice. Aha, ili ima nešto na YouTube-u da imamo te rezultate tih predavanja, ili se to spot i pesme? Ima, možete staviti. Reci kako da se ukuca, da se nađe. Inače, ukucate Hate Fighters, to je kanal na YouTube i tu možete vidjeti sve rezultate, inače sa treninga. Je. A koja je priča sa projektom u Nemačkoj, brate, vidim da imaš onaj spot sa Makedonija, Grčka, Nemačka, Engleska. Jes, to isto Priča malo kako si uputao i koja je poenta, o čemu se radi to? Pa to je isto gotivna spika, u stvari je to bila neka kolonija koja se organizovala na ostrvu u Nemačko ostrvu Baltrum, pod okriljem Ruca, neke organizacije koja tako okuplja mlade ljude da rade muziku, filmove, fotografiju, crtaće, sve, znači bukvalno spajaju na jedno mesto. Od nas 54 je bilo tad u jednoj kući i sad imaš 3 studija unutra, imaš, ne znam, ljudi radi vamo filmiće, kratke, animirane, režiraju, cimaju se i nemaš ni internet, nemaš ništa, tu si 15 dana aktivno zatvoren i šljakate I ja sam tu priliku iskoristio, vidim šta se dešava, upoznao sam JJD-a i Lajoa iz Švedske i Nemačke i ja i oni su stvarno magovi, baš rade profi i sve to meni se vidjeli, ja uzmem brže bolje, skupim 5-6 materi, snimim 5-6 pesmi, između ostalih i ova za koju ima video Home. I sa tim Holanđaninom, bratom Milanom, Grkinjom, da, ima 5 država na pesmi i Holanđankom. Tako da, vrlo dobro iskustvo, potpuna izolacija neka, a sa kreativna izolacija, povežeš se sa mislim, Nemcima koji su tu i koji stvarno znaju to da rade i danas sam u kontaktu s njima, šalju mi neke bitove, radili bi neke mikseve i to i kako se zove, sjajno, sve je stvarno odlično iskustvo ispalo. Baš možeš da se izraziš kako si zamislio jer nemaš nikakve obaveze, nemaš nikakve brige, imaš samo studio i hranu i krevet, dosta ti je. Da, mislim, Nemačka je puno tih projekata, brate, tamo se baš živi ta kultura, vidim i u Pančevu je dosta Nemaca bilo i vezano za projekte i svi idu tamo, Pančevo i Berlin imaju neke saradnje, domovi omladine i ludila i vidim da je... Samo što oni imaju više love tamo. Pa verovatno. I meni je trenutno nemački rap u Evropi najjači. Ja sam se to malo ispratio, vidim da su Francuzi su otišli u trap, izdali zonu, ali su Nemci zato sad preuzeli priču. Da, ovi su uvijek šmekeri, Düsseldorf i to lickanje, vazdušni džonovi, jeste. Imaju i Nemci komercijalu, ali imaju dobar underground. Baš sam jednu emisiju posvetili 2 čak Nemcima, Figu Blazerević, on mi je najjači sad producent i beatmaker tamo, brate. Ima čak i naše poreklo. Možda je zato dobar, brate. Da, moguće. Ima i dosta naših tamo, što rekao. Hoćeš da baciš neki free, brate, a? Pa malo da napravimo pauzicu pa da nastavimo. Može mala pauzica, što da ne bre. Daj nam prvi deo onih bitova, brate, pa da Kako bacamo šta? Imamo... Evo imamo tu teme, ljudi su se odazvali preko Face-a i zadali ti neke teme, pa evo ja ću šta da ti kažem, slušajte, radio je tema za Dilated Word. Pozdrav ljudi, hvala na temama. Yo. Počinjemo odmah, a? Dobro. Jao. Između početka šta shvataš? Prva tema, slušaj radio. Jao, brate, slušaj radio. Može matrice samo malo, iako imamo sluške. Sve sluške. Vlado nisi stavio. I brate, zato, okej, jao, gra stope, pazi vamo sad.
1, 2, brate, bolje slušaj radio, jer ja sam to, brate, kao mlađi radio. Kasete sam stavljao, snimao na njih i tako, brate, na to bacao sam prvi stih. Ja sam bio cool lik, bio klinac, a sada malo više dina imam i na radio se cimam, jer radio mnogo volim ipak, iako je od toga prošlo mnogo dina. Krnjača. Krnjača, ja, i brate Krnjača, to je leva obala, lajna kao krmača, Grasshopper tu je rimom udara. I brate nemam kanalizaciju u kraju, kažu sve za udara, al me boli kurac, ja sam tu dgra, znam. Svako veče ja se cimam, al se vratim u svoj kraj, zato brate kad nas vidiš uvek poštovanje daj. Svako baca freestyle, podzemne vode terali su svakoga da u taj fazon ode. Brate moj, ja ti pričam o mom kraju, svi mi kosku bacaju i svi me tamo znaju. Nema šanse da mi ne daju to poštovanje, jer playim duge godine tamo moj, brate. I tamo rastu sam sa mojim drugarima, tamo, brate, se i prva bustica zavarila i prva ribica obarila. I sada ulazim u freestyle i flow polako kapiram, repere matiram iz dva poteza, neizbešan poput smrti ili poreza. Vraćam se to da je Krnjača leva obala, uvek namrštena obrva. Iako, brate, rasli u govnima, opstali smo i sad smo tu dalje. Za sve moje ljude pozdrav, brate, šaljem, Ovdje rokni šta hoćeš, temu sam izabira, brate. To je Busta Rhymes, ali brate veruj mi da brži jeb gras. Veruj brate, gras može brže to da baci i to se vidi da se zajebam po faci i šalim se, patice, ja sam hip-hopojnik. Nemam brate čega ovde sada da se bojim, bacam freestyle, ako hoćeš dobar time, ja ti odmah brate dam, pa mi kažeš brate haj, uvek kao zmaj, letim visoko, zato poštovanje daj. Tu je brat lider, ja ti si Justin Bieber i brate neprijatan kao Bieber, kada previše staviš u tu supu, jebem li ti mamicu u pušku, brate glupo, šalim se, čune brate psujem, ne znaju me po tome, a Grasshopper hoće da pravi milione. Kako se to zove, kada hip-hoper u Srbiji hoće da dođe do love, bacam freestyle, niko ne može to tako, sve te vrte repere, brzo sam je smako, brate bacam tekstove, kao da pišem versove, u stvari freestyle je, da li mi sada veruješ, da li sada vidiš, da li se sad tidiš, Grasshopper tu je, a ti odmah kući idi, bacam freestyle, brate previše sam brz, ljudi rekli bi da lucam, da vukao sam brz, ali nisam brate, svi sam narkomanska, dođi brate tu se cijelom i bežim od zakona, tražim mogu zakona, zato brate bit ćeš mrtvo zakopan, ako kreneš na nas, jao. Opet kidam, Grasshopper tu je, tebi ribu skidam, svako veče u graju, brate, tu skidam, sa ekipom posle do grada, idem, jao, tu je, brate, jao. Freestyla, Raka Maka Fo. Freestyle. Dobre, malo smo se zagrejali, sad ćemo se ti vramo na temu, da nam pričaš malo o svojim projektima, albumima i to, koliko ih imaš, 3, ili tako? Pa kako se uzme, imam, Grasshopper, to je prvi album, ono da se sliku ispred kombija, drugi je gore pomenuti Baltru mixtape i treći je Freestyler EP sad. Znači imam album, mixtape i app. Pričaju od Grasshopper Vol 1, brate, koliko si ga radio, gde si ga snimao i to sve, ajde da pričamo malo o tome za ljubitelje. Pa to je meni, mom srcu, nešto najbliže u životu, najlepše što sam uradio. Zašto? Zato što kao, uzeo ja da radim neki album, a nemam ništa, nemam ni matrice, ko me znao tad, imaš ove s interneta, imaš par drugara koji ne rade ono što ti hoćeš da rade i kao ajde, malo s neta, malo od nekih ljudi pokupim usput. Radio sam ga oko 1,5 dana, možda 2, brate. Gde si snimao? Snimao sam na Banjici u Maleusu, snimao sam kod Flame-a na Novom Beogradu, snimao sam neke stvari, snimao sam u 3-4 studija. Vjerovatno su onda i oni producirali. Jest, i mislim, to je sve, vidi se čak i razlika produkcije na nekim pesmama. Ali nema veze, meni je tad bio cilj da sklopim nešto, album se zove Grasshopper, zato što bio sam ispod zona daj da kao neki svoj stil sklopim, to je prvi album, mora da zvuči nekako, da nije kao svi. Ali opet je bio neki, onako po meni, nisko budžetni, ali meni vrlo drag album. Ima 13-14 pesama i najuspešnije su Senke i Get to Deca. To je sa tog prvog albuma koji sam ja hteo da izbacim čisto da ljudi vide da znaju da radim i muziku, ne samo freestyle. I ispod je dobro, eto Senke, slušaju se Get to Deca, ne znam šta još ima, Crn kao mrak je tu, počivaju u miru. I ima stvarno pesam koja se slušaju, ljudi znaju za njih. Kako se plasirao digitalno, fizički YouTube? Samo digitalno, čak se slike na klipojima razlikuju po veličini.
hit. A da. A Baltrum? Baltrum, kao što sam već pričao, znači tih 15, album je snimljen od 15 radnih dana, ja sam ga snimio za, ne znam, 6-7, svih tih, koliko ima, 5-6 pesama, 6 pesama ima, tih 6 pesama za 6 dana, dnevno sam radio po pesmu. A to si odmah napišao, odmah snimaš ili si pisao, pa onda odeš da se snimiš? Da, i baš sam im maltretirao, jer oni isto hoće odmore ljudi, da se zabavaju, ali bilo je kad, i plus što dobro rade mastering i brzo rade produkciju, to je ispalo sasvim solidno, pogotovo produkcijski, produkcijski možda moj najbolji projekat, znaš. Da, šta se tu izdvojilo? Pa Sreća se izdvojila, ona ima mnogo baš simpatizera, jer je pesma vrlo pozitivna i šalje neke pozitivne vibracije i u stvari je bio moj opšti utisak o tome inače kako živim, kako se osjećam i baš dosta ljudi kao svaka čast za tu vrstu. I meni je najveći uspeh s tog projekta. A pored toga, kao što smo rekli, ima home video i digital drugs. Ima svašta. Da. Ima i R&B-a malo, ali pravo. Tako, poslušajte. A spotova što nemaš ova dva? Prva dva? Pa, imam, ne znam, prijateljski, da to je posljednji, Senke, dok sam se okrenuo, taj iz Nemačke, Home i to je to. A ćemo računamo freestyle-ove kojih ima 10. A imaš ovo, da, sigurno imaš na YouTube video Pa od onog podzemnog pa nadalje. Od podzemnog pa nadalje. Zelena pijaca i budila. Zelena pijaca, zoološki vrt, a pijaca je zakon. Da. Neko najluđe. Hit. Pričam sad o freestyleru, došli smo do njega, do najnovijeg. Najnoviji, eto, sasvim opet treća priča kao ep, neki skraćen album, u pravom smislu te reči, jer su pesme stvarno konceptualno povezane. Znači, nisam ga nazvao ep tek tako. Koliko si ga radio? Pa ja sam došao u studio kod Mihilova i mog druga u D-Box, kako se zove, i rekao sam, aj završim album do kraja februara, što pre, a bio je fazon 10-11 februar. Kao imam sve spremno, nije sve spremno, ali znači, došao si s tekstima? Pa sa 3-4 teksta i jednom gotovom pesmom. I oni kao, okej, kao, i kao što se vidio, album izašao u novembru. Znači 8 meseci, faktički kasnije. Završio sam ga za 7, ali zbog pripreme svega ostalog, pripreme terena i svega toga, izašao je još 2 meseca kasnije. Ali je rađeno na njemu, radili smo lepo na njemu, možda album kom sam se najviše posvetio. Kao što sam rekao, pesme su konceptualno povezane skitovima između sebe i opisuje se jedan ceo dan od ranog jutra do uveče, kasno, to je sutra ujutru, bukvalno, jer se završava pesmom tonem gde dolazim sa žurke i padam u komu, kao ne. Da. Tako da album je eto povezan, ja sam generalno zadovoljan, zahvalan ljudima koji su mi pomogli da na svemu tome, na beatmakerima. Ko je radio bitove? Bitove su radili KTZ Media, konkretno Đera, brat, radio je Drap, Matricu za noć je naša, radio je Kibo, 2 matrice za prijateljski, sprema na sve, pozdravljam Ugija, isto mog čoveka koji je radio za Dole i to je to, nabrio se sve. Dečko iz grada je radio DMG, David, brat, isto veliki pozdrav za njega, velika hip-hop glauđa i dobar drug. Tako da, sve su tu u suštini ljudi i producenti i svi oni koji su učestvovali na tome onako ispali korektni i vrlo sam zadovoljan svojim albumom, to mogu reći. Isto je digitalno plasirano, tako? Digitalno plasirano, bilo je tu nekih izdanja, treba, mislim da odradim sva 3 da oštampam odjednom, pa ko će da naručuje, ko je da ima uvek i posle toga. Za kolekcionare. Pa to, ljudi neki vole stvarno materijalni oblik i ja isto volim kad imam materijalnom obliku taj hip-hop, tu muziku, tako da biće, sigurno. Mnogo si putovao, imao si koncerte svuda, ili imaš nešto novo, mislim, zakazano da najaviš? Zakazano si me pitao bukvalno na kraju meseca. Evo, mesec je prošao, bilo je dobro, bio sam malo u Novom Sadu, bili smo u Zrenjaninu, bili smo... Kako je bilo u Zrenjaninu, moj brat? Dobro, prošle godine je bilo mnogo bolje, mnogo više ljudi, ali i sad je bilo okej. Publika je bila sasvim dobra, sasvim sjajna. I trenutno sad nema nastupa, ide malo da radim muziku sad. Znači, završio sam februar, imao sam u BG-u 2, na Onyxima, kad smo se vidjeli ja i ti. I bilo je u Novom Sadu, kao što sam rekao, humanitarni koncert koji mi isto bila velika čast da idem. Ovaj mesec ništa.
ovaj mesec ništa, sem što će biti neko takmičenje u breaku, plesu, pa tu ću da budem isto, bacim neki freestyle da ispuštam. Aha. Gde se to održava, šta? Pa nemam konkretnu informaciju, još ništa, ne mogu da najavim. Okay. Kako se zove, to je to, nema nastupa do daljeg. Radimo rap ovih dana. Da, sad radiš rap dok ne dođe letnja sezona nastupa, brate. Pa u suštini da, za ove druge gradove, po moje procene, najbolje leti da ideš, Pa leti se sve dešava, avgust je najluđi, tako? Jeste. Mi smo se zajebali, išli smo februarom, kao smo utili, bilo je okej, ali nije to, vidiš da nema ljudi, da nije moglo da se skupi koliko bi leti. Da. Lepo je zakon, još plus otvoreno. Sjeća se u Herceg Novom, gde smo isto bili. Tamo je bilo, to je ta atmosfera, brate, Dani brancina kad su bili. Da. Pozdrav za Borazire iz Herceg Novog. I nastup na plaži, baš gotivno. Plaža, Vetrić i ludilo baš. Da, sjajno. Treba toga više. Treba ovdje da se pravi po našim rekama, ako ništa drugo, brate, na Tamišu. Pa, imamo gde, hvala Bogu. Imamo Dunav, imamo Tamiš. Imamo Tamiš, da. Sve slažem se. Za te akcije uvek. Da. Ti hip-hop kampovi kad bi bili ili nešto, to bi bilo isto. Sišao na nekad kemp u Češkoj. To mi je želja da odem i ići ću 100%. Ići ću 100% uvek kad sam imao pare, bio sam sprečan zbog nekih drugih stvari, kad nisam imao pare, nisam radio ništa. Da. Klasika. Ali mora da je najjača žurka tamo, brate. Da, čuo sam da je ozbiljne glavuđe dolaze. Ja samo ću i Method Man i Redmanov show, to sam čuo da je najbolji show od mnogih ljudi. Viš, ja isto, kad me neko pita koga bi volio da čuješ u Srbiji, uvijek kažem među prvima, Method Man i Redman. Bio sam na Wu-Tangu, na Exitu, gde nije došao Method Man. Da, to znam. To se sećam, imam poster u sobi čak. To je plakat za tu žurku u sobi. Tako da, nema veze, bar si bio na Wu-Tangu, ja čekam ovu dvojicu jer eto viš kako se potrefilo. Svi znaju da imaju dobar show. Šta kažeš za Onyxa i to? Onyxi koji uvek izdominirali, šta nema, meni je velika čast što sam tamo i bio s njima, bacio im respekt. Dubijeva ploča, Shut Em Down, potpisali su im, vidio sam na Facebooku se okačio fotku. Da, i skroz je lepo naći se kraj takih hip-hop glavuđa, jer ih slušam stvarno, od, ne znam, 10 godina isto. Sigurno 10 godina. Tako da, bilo je sjajna atmosfera, je bila sjajna Bad Copy koji uvek nema šta se dodaje, sećaš se, sve je bilo odlično, ja se baš lepo proveo. Na kojoj se jezici odrastao, brate? Pa, na hip-hopu konkretno, van hip-hop. Ne mislim od repa, da, šta? Narodnoj muzici, isključivo folk. Narodni rep. Ne mislim od repa, šta si slušao ovako, imaš neke favorite svoje, brate? Pa... To uvijek pitam ljude, šta bi bacio u top 3 na vinilca kad bi ti neko... Domaće ili strane? Sve šta god, od repa, celog sveta, svih vremena. Celog sveta, svih vremena, pa ne znam, nemam onako sad, stalno mi se stavovi menjaju, ne znam kako je kod drugih ljudi, da li neko istopa kao dam, ja ne znam, ja uvijek Pa nije lako. Da, pa ja uvijek navedem DMX-a, Tupaka, Eminema mnogo poštujem i kako se zove, sad tu ostali krug nekako, ne znam. Da. Viš, u prvom bloku smo čuli baš freestyle-ove i od DMX-a i od Eminema, brate. Pa vidiš, naš ti posao. Pa da. To je sjajno. Reci mi da spremaš neki novi projekat, koji su tvoji top 3? Interesuje me, pošto... A to ću da kažem kad ja budem gost u svojoj emisiji, brate. Aha, dobro. A to kad izađe Crna rupa, onda ću ja budem gost, pa ću onda ja da kažem, brate. Mada sam već do sad i govorio to, ali neću sad da trošim to, brate, to ću da kažem za jedno mesec dana. Dobro. Interesuje me i poslušat sigurno. Da. Da, rekao si da krećeš da radiš, znači spremaš projekat, jer mogu ljudi da očekuju 4. projekat u nekom periodu narednom? Pa mogu da očekuju projekte u smislu saradnje sa nekim ljudima sa scene. Tako što nemam tih saradnje. Pa fitovi malo, jer iskreno radio sam dosta rap i uvijek mi je bilo greda da cimam neke ljude i da vamo tamo jurim, najviše se uzdam u sebe, pa je štanca i tu usput nešto što se odradi. Ali sad hoću ozbiljnije neke saradnje da vidim, tu sam, neću nikog da imenujem, neću nikog da najavljujem, jer neka čekaj. Pa da, ali uglavnom saradnje i možda neki mali projekat mi padne na pamet, uglavnom sigurno singlovi, neki novi freestyle većih razmera kao što su Zološki, Pijačni i Podzemni. Samo tražim dobru temu za to, kad mi sinu u glavu izlazim i snijam, nema šta. Zato, brate, baci se na teme se baci. Baci se na teme. Da.
Jel, šta još mogu da te pitam, jel ćeš učestvovati na nekom betlu možda? Da li će moći ljudi da ti čuju uživo negde, da betluješ ili freestyluješ, tako? Pa, ja bih rekao... Moguće, a? Da je moguće, brate. Da je moguće i da ne zavisi od mene, više zavisi od obaveza. Jer, moraš se malo posvetiš tome, nije lako, ideš tamo, neko ti, i majku i oca, razumeš i sve. I velike očekivanja imaju posle ljudi i svašta, da, kapiram. Tenzije su nekad tu i svašta se tu dešava, ali ako negde vidim vremenski razmak u kom mogu dovoljno da se spremim i da ima nešto i da je okej, postoji mogućnost da se prijavim. Šta misliš o akapela betlu? Ili planiraš u te vode da zalaziš? Pa i to sam kontaktirao. Viš da je to sad u ekspanziji, da se dešava na balkanskom nivou? Jeste, i to, pa mene ako pitaš, moj stav o tome da je to super stvar, nije moja disciplina koliko je freestyle, ali sigurno bi se i tu dobro snašao, zanimljivo je. Neki se to prozivaju, viš, neko voli baš da je iz glave, a ovo je pisano, pa sad tu dolazi do nesuglasica, baš zato mi reci koja je tvoja filozofija freestyla, koja je tvoja filozofija freestyla. Ja znam da je to moment, energija, vokabular, sve ali da je to sve neki moment, kako se čovjek osjeća i sve to, ali istina. Kako ti vidiš to? Pa, razlikuje se dosta freestyle battle i taj a cappella battle, jer pre svega freestyle je moment i trenutak i sve što već znamo, ali ovdje imaš da se spremiš mesec dana i onda to ima neku svoju kao dramu, ti praviš komediju, u isto vreme imaš neki sasvim drugačiji nastup nego kad izlaziš za freestyle. Za freestyle to je live, to, ne znam, idu matrice i jedete se na licu mesta, ne znaš s kim si, ne znaš šta si, snalaziš se, vadiš rime odakle znaš i umeš, spremaš se za to, a ovo je, mislim, pratiš protivnika na Fejsu, gledaš mu klipove, pratiš šta on radio, pa je kao na osnovu toga da iščupam nešto. E sad, kad bi ja s nekim zakazao a cappella battle, da li bi ja to radio? Taj neko sigurno može više sazna više o meni nego ja o njemu. Osim ako nije neko isto koja je nešto izdao već napravio, ja sam u ovom već 3 godine aktivno, znači 4 čak. Kako se zove, tako da ne znam, ne mogu i nemam vremena da pišem o tome. Više radim kao muziku, gledam da pravim muziku i sve to. Tako da moj lični stav je da je to sasvim dobra stvar, ne znam što su ljudi toliko to napali kao nije freestyle, evo, po meni i to je okej, onako, druga je malo disciplina nego freestyle, ali se zasniva na betlu i to je već u celom svetu trend, ništa nije tu novo, ovake sam ja cappella battle gledao pred 10 godina, tako da podržite ljudi, nemojte sve što je novo i sve što je drugačije da uzimate zdravo za gotovo. A šta misliš o ovim razlikama? Ja znam ljude koji su dobri freestyleri, ali ne betlaju. Da, što je u stvari najčešća pojava. Da. Freestyle battler, je tek fazom biti. Jer tu treba da imaš harizmu, već onako... harizmu, da onako, da staneš sa stavom, mislim, pazi, mene su posle betlova ljudi kao, mislili su sam indijanac, razumeš, dosta ljudi mi je reklo to, ovo je indijanac, ti kako se ponaša, tu proziva ove, nešto se mršti, ja nisam takav u prirodi uopšte, ali ti tu moraš da izađeš takav i zahteva određeni stav i tenziju koju ti unosiš i njemu i publici, a i sam događaj je takav, tako da šta si me pitao, izvini? Pa to, pričamo o tome da neko je dobar freestyler, a nije battler. Da, pa to, upravo to ću kažem, ovo je mnogo teže postići što sam naveo, jer treba stvarno da se usredsrediš i da se nađeš u tome. A freestyle ovako pa mojih bar 10 ortaka baca na bleju ovako freestyle i bolji su mnogih ljudi koji su kao probili već u tome. A šta misliš oko flowa? Znam da dosta ljudi, a ceo život isto to srećemo u mom rap okruženju, da ljudi bacaju svugde stalno freestylove, a to meni iako nekad ne zvuči, brate, treba imati flow, neko ima flow i uvek ida, a dosta ljudi se tu razlači, brate. Da, istina. Tipa da ne psujem, sad ima fraze koje se vrte u krug i ne te iste, brate, to zna da ubije. Pa to su početnici uglavnom. Ja kad sam počinjao, ponavljao sam jednu istu stvar 20 puta i to me izluđivalo. Svaka 4. lajna mi počinje isto. I onda moraš bacuješ te stvari, jer freestyle će ti biti dosadan, šta vrtiš u krug istu priču, idi dalje, vadi neku reč, čupaj.
I za freestyle je potrebno vreme da se čovjek zagreje, znaš. Recimo ja sad došao kod tebe na radio i bacio sam freestyle od ne znam 5 minuta, nebitno koliko je trajao, ali kad bi mi bacili još 5, uglavnom tada ljudi uđu dublje u reči i zaborave ovo što stalno ponavljaju i kreću da kidaju, tako da poenta priče je da je battle rap, freestyler biti mnogo teže nego i a cappella i ovi što obično bacaju obične teme i to. Da. Moram da pozdravim brata Krleta LTD FM-a koja nas sluša, on je ceo život mi baca nuvo dobar freestyle, brate, ne znam da si ga čuvao u život. Kako nisam, ja sam njega prvo gledao kako je battlo upravo na pomenutom freestylu u Domu omladine, on je tada se takmičio, stvarno se nećem dokle dogurao, ali sam da tad zapazio i dan danas se družimo i to je jedna hip-hop glavuđa, veliki pozdrav, bratina moja. I šaljemo signale na Palilulu, gde je sad? Palilula, da, vama, da. On the work. Moram da pozdravim i sećam se Belog, brate, kada je bio prvi Red Bull battle, on je učestvovao negdje ispred vrata, pravio show, brate, krug, ja prolazim, tu vidim krug ljudi i neki klinac, tu repujela i sledeći put, posle on je ušao sledeće godine u takmičenje, mislim da je osvojio nešto, tako? Jeste, osvajao je isto, da. Da. On je imao energiju, brate, to sam vidio, lik koji to voli, koji to žele i dogodine dolazi i uzima, brate, totalno je dobra priča. Da, on se pojavio tu, svi mu se, znaš, tu kao smeli 2011. do polufinala došao. Pa to. Svaka mu čast. Da. Pozdrav i za Žozija i za Masters of Freestyle, i vidimo se 13. u Delti. Vidimo se Žozija, već smo spomenuli ljudima, tako da očekuju i mene. Ajde da malo ljude motivišemo da se prijave i da im pokažemo kako se to radi i da se zagrejamo. Da ćemo da nastavimo, a? Daj nam onaj drugi deo bitova, brate, da... Evo, tonac dok ubaci. To je ta, a? Ljubičasti kondom, brate. Ljubičasti kondom. Sme se psuje ovdje? Sme, brate. Pazi vamo, sad furam ljubičasti kondom, jer sam pre neko veče tuki, brate, odro. Bio sam u klubu, nisam znao šta će biti, a ljubičasti kondom uvek dobro kitu štiti. Čune, brate, psujem, čune neko da me čuje, možda ima male dece, znaju da grasshopper tuje. Skinuo sam sunđer sa majka, da bi sada čuli kako se jebe majka. Ja sam freestyla i furam ljubičasti kurton, s ljubičastom čizmom šutiram te kurvo. Nosim samo neke ljubičaste kožnjake, s ljubičastim ribama radimo šljake. Ja sam ljubičasti makro, nisi vidio priče takve. Ljubičasto sve je u mojoj gajbi, brate. Čak i kreč, čak i sudopera od grasshopera je ljubičasta. Ajde freestyle poteraj, vadim sve iz glave poput Harry Pottera, sleće vam na metli da te repere oteram. Pozdrav za Žozija i za brata Krleta, pozdrav za Mandu Duju, pozdrav i za Duleta, pozdrav za Stanu moga brata što je s nama. Večeras će biti, brate, drama i galama, jer idemo do grada, idemo do brana i nećemo, kunemo se da pravimo sranja. Druga tema, evo, deponija. Deponija? Jao. Pazi vamo, šansa mi je bila vrlo mala, jer kola su mi, brate, ko deponije stala. Nije bilo nikog da me pokupi ili pomogne, gledao sam da se auto puta domognem, ali nisam mogo i smrdi sve u 16. Nisam mogo da izdržim, izvadio regler, hteo sve da dignem, da namestim tu gumu, ali nisam imao rezervnu, jebem ti tu kurvu. Smrdelo je sve, nisam imao gde da spavam, od smrada i od isparenja mene boli glava. Ujutru je došlo dva policajca, šutili me spoda, rekli ko si ti sada. Ja sam rekao iz fazona, stao mi je auto, ošamućen od smrada, žvrčim tako zaneto. Deponija, vrlo glupa tema, ali pozdrav kogod daje istu vamo poslo ortak, bacam freestyle, stalno nešto slažem, treba vremena da se zagrejem, pa da to što hoću kažem. Ja sam freestyler i matra sledeća sad kreće, jer ne mogu da repujem više od to smeće. Grasshopper kreće, znaš da ne može da stane, kao ona knjiga ne može da stane. Brate, baca freestyle konstantno, blame sa Jasminom, blame i sa Stanom, blame i sa Mandom, sa Dućom i sa svakim bratom. Kad me vide kažu gde si kućo, jer to je freestyle s leve obale. Grasshopper nikad nije brio obrve. Niš, oh yeah.
Ovo je beogradski underground, posvećen svim barabama iz Niša. Tamo često idem i tu mi je gotiva. I tamo, brate, radi se mnogo dobrih priča. Radionice i, brate, mnogo nas ima. Zato sad za Niš, brate, ide ova rima. Tamo imaš dobre kafane, dobre restorane. Imaš ribe, brate, pa me da ti stane. Odem u Kazandžisko i popijem kafu i sedim nisko. Ja sam freestyler što često ide tamo, Grasshopper, a onda vratim se ovamo i opet šaljem pozdrav za kom 018. Ako nas znaš, ti nam poštovanje daješ, za brata Božu i za Sanju i za Đapeta. Situacija, brate, nikad nije napeta. Bacam freestyle uvek kao puška zapeta i sve iz jednog daha, jednog zaleta. Grasshopper, tu je veliki pozdrav za jug, pozdrav za Rimskog i Korona, bili skoro tu u BG-u. Oni su imali taj nastup i rekli su da navrati odmah bratu Grasu. Bio sam i pio sam i šio sam i posle kući klimo sam se. Al brate, bacam freestyle iako pio sam i šio sam i pre ovog ja ušio sam se. Prvi milion. Prvi milion na Cubu, jebe što, hoću prvi milion u hudu. Prvi milion, a ne da završim na sudu. I neću prvi milion zbog toga da valjam gudru. Neću prvi milion od toga da radim ilegalno, ali ilegalno moram radim iz početka stalno. Jer ovako nikako ne mož se obrne, jer ovako nikad ne mož da se pokreneš. Hoću prvi milion, hoću skupo, hoću 500.000 i odmah posle duplo, to je milion. Kada spojiš taj rezultat, o milijun, no sanjam noću kada kuntam, al neću da me hapse i neću da me traže. Hoću milione moje, hoću milione naše, za braću što praše, što se kaže nek se ima do prvog miliona, ali ne mislim na dinar, meni treba samo da nabrojim sve te evre i da skuvam neki, brate, masam tada đevrek. Bacam freestyle o tome šta bi, brate, bio kad bi pravio milion. Svako veći ja bi pio, možda ne bi bilo dobro, al bi dao svima. I neka brat stana ima i nek se cima, nek mi uradi neka nadrkana klima, pa da se u kolima sa kuricama klimam. Bacam freestyle kao gras, bacam freestyle kao gras, bacam freestyle kao gras, tako kažu da pokidaju te linije. Freestylčine lepše nigde nisi čuo, niti finije. Hoću, brate, sad na temu ja da vratim se, nadam će da hip hop jednom će da platine, pa da pravim milione i kola i teme od platine, da nosim kapute i usne plastične. I brate, ovo nema stajanja, reperi se kurče, čujem mnogo lajanja. Ništa, brate, ne čujem, na putu sam ka svome, jer ko već sam napomenuo, ja jurim milione, ali pare nisu sreća. Misliš da je para puna vreća, nesreća bi bila manja, bilo bi manje sranja. I brate, dao bi i lideru da napravi neku, brate, gotivnu tu pričicu, što smo već pričali na reci neki Rusvaj, da napravimo nastup i da se puši buksna. To je bio Gras ubio bitove na teme slušalaca. Ovo političke teme i to nismo hteli da pričamo, nije to mesto ovde. Izrokali smo sve rap teme, rezimirali smo njegovu priču, njegov rad, čuli ste uživo kako to radi. U prvom bloku ste čuli Crnje kako radi i onda evo i njega uživo. A sad ćemo da idemo u treći blok da čujemo malo novosti iz Balkana, malo XU kao i uvek. Pre toga još dve pesme od Grasa, sa freestylera EP-a. Sad ću mi reći tačno, znači spreman sam na sve i dole, to ćete još čuti. Hvala ti, brate, što si bio izrokao, pa se vidimo drugom priliku. Hvala tebi, brzo je prošlo ono vreme, znači nisam... Sat vremena uvek prođe lagano. Lagano, uživao sam večeras ovde, baš smo se lepo ispričali. Želim vam dalje uspeha u godini radnoj i da se vidimo opet. Hvala, vidit ćemo se kad izbaciš nešto novo ili budeš teo nešto najavi slobodno, tu smo, brate, blizu. Važi, tu smo blizu, pa se vidimo. Pozdravljam sve ljude koji su ispratili večeras rap industriju svakoga četvrtka, pozdravljam sve glave koje slušaju, živi bili, vidimo se. Idemo da čujemo još dve stvari od Grasa, pa idemo u treći XU blok, čujemo se za jedno 40 minuta. Word up. Ja sam Grasshopper, a vi slušate rap industriju svakoga četvrtka na 92.1 Radio Pančevo.